bio sam više puta kod doktora. I još jedan put. I prvi put mi veli, oprostite gospon, nemojte se ljut, ovo ono, bla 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 bla. Dobro, ja odustao. I otišao poslije. Kad poslije? Pogledaj. Ništa. A gle, oj, gledaj, ništa. Gle sad. Moram ići doktoru, znam da sve moram, ali... Uvijek pogodim krivo. Nemoj ovoga... Zašto? Dobro, ti si rekao da ja prvo postavim pitanje, onda ti odgovaraš. Dobro. Gdje mi je ovaj šet? Samo reći. Pa da nije stvarno. Pa šta ćemo štanka? Ništa. Ovo si prouči, ja odam kod tebe. Idem. Ne može. Ovo da poješ. Nemam nija. Doći ćemo po